Ćao ljudi, dobrodošli u naš novi video. Danas ste došli sa nama u Miami na ćevape. Došli smo u jedan naš restoran, drže naši ljudi i tu ima da se jede naša hrana. Moćete da vidite koje su cene ćevapa, Karađorđeva, mislim da imaju neke pite, bureci, mislim čak i da imaju neki naši kolači, nisam sigurna, nisam bila možda nekih 6 mjeseci. Tako da nadam se da ćete uživati sa nama. Idemo zajedno da vidimo kakva je atmosfera, kakvi su ćevapi, koja je cena, da li je skuplje ili jeftinije u Srbiji, da li su ukusniji ovdje ili su ukusniji u Srbiji. Tako da nadam se da ćete se lepo provesti sa nama. Idemo! Evo nas ispred kafića, Rakija Lounge. Evo, meni. Mi ćemo da jedemo ćevape. Kazat ću vam sad tamo malo detaljnije cene. Ali evo, to je tu na South Beachu u Majamiju. Lep je restorančić jako. Mislim da je moj muž već seo. Mi ćemo sesti tu. Tamo je i bar. Evo ovako, da vam pokažem malo cene. To su neka dva jaja, evo ovdje, 7,95. Neki kao full breakfast, kao pun doručak, ceo doručak, dva jaja, slaninica, neka kao sausage, one kobasice. Zatim se stavi pored kao one pancakes, one američke palačinke, krompirići, $19. Tu dobijete baš onako veliki obrok. Evo to su te neke, onako je više kao neki američki fazon, prva strana. Evo na primjer ovdje su neke salate, evo na primjer grčka salata sa kalamari je $25. Ona Cobb salata je 28 sa piletinom, Cezar salata je 16, neka kućna salata je 15, šopska salata je $19. Evo kao paprike sa belim lukom $12 i kupus salata je $14. Evo ovdje ima i burek, sad ćemo da nađemo da vidimo, aha evo ga burek. Burek je $15. E sad ne znam, verovatno je to neko onako malo parčence u tanjiru, znači to je $15. Ima sa sirom i sa spanaćem. Pa, to je to. Što bi se reklo pita. Burek je burek, sve ostalo su pite. Ništa, preći ja ovdje da vam ovako naše kućni specijaliteti. Evo, gurmanska pljeskavica $30. Pljeskavica sendvič 22, evo ćevapi, 5 komada $18, 10 komada 26 i 15 komada 30. Možemo mi da naručimo, neću ja tebe da snimam ništa, ne brini, a toliko si lepa, znači stvarno si lepa, majke mi, nije Ja ću 5 ćevapa u kajmaku, ja ću 5, ne mogu 10, mogu mi. Hoćeš ti da pojedeš moje? Pa verovatno. Ako ćeš ti da pojedeš moje, ja hoću, ajde. Da, 10 meni, on će pojesti pola mojih. Samo jer ima razlike ćevapi u kajmaku, baš kod ja ću kajmak se staviti. A ne, neću, može ćevapi u kajmaku, može. Posle 10 komada, onda stignu ovako ulepnije. Može i u kajmaku, ja volim u kajmaku. Može 10 ćevapa u kajmaku i lepinje i dođe ajvar, jel tako? Bravo. Regularno. Najlučio u... Ne, Isto hoće da ajvar i će ostati jer nije. Da. A recimo kad se puni? Popodne ima više ljudi, jel da? Pa da, predveče i popodne. Pa radni dan. Radni je dan, da. Loši period, ali uglavnom da, predveče za Balkan Party imamo dosta naših ljudi. Kad je Balkan Party? Svakog utorka. Svakog utorka? A da. Mi radimo, teško da možemo da dođemo svakog utorka. Mi smo boki na 40 minuta odavde, znaš, tako da nije nam baš u radni dan, ali dobro, ne bi bilo loše. Ništa, hvala ti, kafica je stigla, ćevapi stižu i to je to, hvala ti puno, hvala ti. Meni ako možeš samo jednu Coca-Colu, pošto kad jedem meso, tako volim jednu Coca-Colu da popijem, da mi onako malo svari.
Hoćeš ti? Običnu, da. Ne, ok, hvala ti. Ta prelepa devojka je otišla. Evo stigla je kafa. Evo, u Majamiju pijemo kafu iz, je li ovo Filđan? Iz Filđana. Tako nešto. Pokušaj, ali super je, preslatko je, predivno je. Baš mi je super. Eto. Idemo dalje sa ovim cenama. Na šta smo rekli? Ćevapi, 5 ćevapa $18, 10 ćevapa 26, 15 ćevapa 30. Ćevapi u kajmaku, 10 ćevapa 30. Znači ako ćete 10 ćevapa običnih je 26, u kajmaku 30. To dobro, to je ok. Gulaš je 28, suđukice 22. Ćevapi i suđukice, znači mešavina 25. Karađorđeva šnicla $35. Znači ono kao mešano grilovano jeste od 64 do 118. Vjerovatno što ubacite unutra i da li je za dvoje ili za četvoro. Evo kao pileća krilca. 30. Sarma ima, ljudi! Sarma u Majamiju, $28. Nisam znala da imaju sarmu. Bravo. Ja obožavam sarmu. Odlična je sarma. Ok, ovdje dole posle su riblji specijaliteti. Sad ne znam koliko vam je to interesantno da vam snimam, jer mi smo došli ovdje zbog ćevapa. Ali evo mogu malo da vam pokažem cene. Evo možete da vidite i sami. Znači evo, ovo bi ja možda uzela, to je grilovana ta losos, grilovani losos, $40. File mignon 55, to isto volim. Eto, da vidimo, eto, još jednom, Rakija Lounge, jedno prelepo mesto. Vidiš sad ovo je Lime Tree, kafić, coming soon, bravo. Sad ne znam je li ovo neki stari ili ovo stvarno nešto novo, ali bilo bi super da imamo još naših kafića. Tako da evo, to su te cene, evo je kafica, evo Coca-Cola, malo da svarim ćevape. Tako da super, nemaju ništa slatko ili bar ja ne vidim. Ajde, pitat ćemo je. Evo da vidite koja piva imaju. Skopsko, Jelen, Heineken. To su piva koja imaju. Evo mogu da vam pokažem ovdje malo. Coca-Cola je $5. Sokovi su 5. San Pellegrino, ta kisela voda je $6. San Pellegrino 1 litar je $12. Evo espresso je $4, dupli espresso je 6, macchiato 5, cappuccino 6. Koja je to kafa Affogato? Affogato? Da. Nikad nisam čula. Sa sladoledom nikad nisam čula za tu kafu Affogato. Espresso pa to nije loše, $10. Pa to je super. Turska kafa 6, naravno to je jedina kafa koju ja pijem, zato i ne znam za ove druge kafe. Čaj je 4, topla čokolada 6 i Baileys coffee je 16. I to nije loše. Evo, piva su domaća 10, uvozna isto 10. Vidi, ovdje imaju cene i rakija. Evo, jedna dunja je $22. By shot, znači to je jedna ona čašica, jedna kao $22. Vilja momka je šat, jel? Pa da, ona čašica mala, jel? $22, vilja momka je 13. Moram malo konsultacije sa mužem, pošto se ne razume u rakije i to. Dobro, idemo ovdje. Piva su, znači, balkanska 10. Znači, jedino je dunja 22, a ja postavljam da su sva ova ostala dole 13. Super. Evo, šljiva isto ima. Tako da, eto, ima i rakija. Stigla kafica, idemo da pijemo kaficu iz ovih filđana. Tako mi je to preslatko. Turska kafica od $6 u Majamiju. Ma dala bi 106 samo da popijem tursku kafu. Evo da sipamo. Idemo da probamo kakva je. Stavit ću ovo sa ove strane. Evo ovdje imaju šećer, ja pijem gorku. Ja sam pravi onaj ljubitelj kafe. Ljubitelji kafe piju
kafu, bez dodataka mleka, šećera, to meni već dođe kao neki dezert, tako da ja pijem crnu domaću kafu, bez mleka, bez šećera i to pijem već godinama i stvarno to volim. Nego, htjela sam da vam ispričam, sad sam, dok sam vam snimala sad cene, sjetila sam se da ponesem naočare. Ja sam od skoro počela da nosim naočare, možda pre nekih 6 mjeseci. Ranije stvarno nisam imala taj problem, ali vjerojatno kad se zagazi te 40. Jednostavno ne vidim ta sitna slova da čitam. Tako da evo, imam ove, neke crno-bele. I imam ove jedne, ove sam kupila u Srbiji, a ove roze sam kupila ovdje u Americi. Tako da zanimljive su i ove imaju moje ime Katarina. Tako da njih sam kupila bez recepta. Imate jednu aplikaciju, to je sajt, zove se Zenni, Z-E-N-N-I. Ko živi u Americi, treba mu naočare, a možda nema neko osiguranje koje će da mu pokrije. Tipa $20 su ove naočare. Odete samo na tu aplikaciju, izaberete ove +1 veličine, izaberete oblik, model, obavezno stavite da nisu naočare za sunce, da nisu providna, nego prava, da budu prava stakla. I napišete samo da vam treba +1 i tipa oko 20, 22, $3 sa dostavom. Tako da eto, to su mi ove rozikaste i ove kao malo na crno. One su mi iz Srbije i imam još jedne koje su mi na poslu, one su mi kao, ovdje su svetlo roze, ovdje su onako providne. Tako da, šta da vam kažem, žene, starijim, žene, ljudi, kogoda me gleda. Evo da pitamo mog muža da li on ima taj problem. Ne, nije do šargarepu. Šargarepu nema taj problem. Pa da, verovatno. Ja sam pa skoro pitala tog očnog lekara, ne skoro, nego kad sam u Srbiji bila i kad sam uzela ove naočare u maju, pitala sam ga je li to samo mi žene, on je rekao ne, kao svi, ali kao možda malo više žene pogađa, krene malo ranije kod žena, tako da je. To je to, ljudi. Moram vam ispričati dogodovštinu koju smo imali u ovom restoranu pre nekih možda, pa ja ne znam, davno, 5, 6, 7 godina, ne sjećam se ni ja više. Došli smo ovdje i kao ajde da naručimo kao Karađorđevu. I kao super. I sad naručili mi tursku kafu, opet naravno. I po Karađorđevu ili jednu, tako nešto, ne sjećam se. Uglavnom bila je Karađorđeva. I dolazi jedna Italijanka i ona nas u stvari služila. Uglavnom ovdje rade naši, ali eto tada je radila Italijanka. Fina jedna, jako je bilo super. I ona kao turska kafu, kao može, naravno nije problem, i odlazi ona i nema je, stiže nama Karađorđeva, stiže sva hrana, mi skoro završili Karađorđevu, nema kafe. I u jednom momentu, već skoro pred kraj jela, dolazi ona, ja kažem, no izvini, molim te, samo da provjerim da nisi možda zaboravila na našu kafu, ali nema veze, možemo mi popiti kafu posle jela, nije nikakav problem. Kaže, ona meni ima kao izvini, ja sam stvarno pokušavala, ali nekako taj aparat za tursku kafu nikako neće da radi. I sad, znam da postoje neki kao aparati za te turske kafe, ali ja mislim da je da ona nije znala kako se sprema turska kafa, vjerojatno je bilo neprijatno da nam kaže. I ona je vjerojatno pokušavala to možda ili u espresso aparatu ili je to pokušavala u neke druge aparate, pa to nije išlo, ne znam. Uglavnom to toliko bilo smešno. Ja sam rekla, ali ja mislim da, kako zna taj aparat, ona je se totalno zbunila i u tom momentu ona je išla isto jedna naša i rekla je kao mogu da pomognem i ona je kao rekla, ljudi žele popiti tursku kafu, ja sam pokušala kao aparat nije radio, ona je kao rekla dođi vamo kao da ti pokažem kao kako se sprema turska kafa. Tako da smo na kraju ipak dobili tursku kafu. Eto, volimo da dođemo ovdje, stvarno je lepo mjesto. Stigli ćevapi, ovo je mojih 10 ćevapa, baš su veliki, baš dobro izgledaju, dobijemo ajvar i dobijemo kao pola ovog somuna. Evo, mog muža. Otvori ako možemo da vidimo.
Evo jedna pljeskavica, super izgleda ova pljeskavica, stvarno je odlično. Tako da idemo da klopamo. Idemo da klopamo ćevape. Kajmak mi je preko stavljen. Fantastično. Znači, toliko je ovo ukusno. Znači, vama bukvalno ne treba ništa osim ovog ćevapa i kajmaka. Bukvalno ništa. Čak ni ovaj ajvar mi ne treba. Znači, ovo je topi se listima. Ljudi stvarno su dobri ćevapi. Evo tu bar. E, ovdje je bila zastava Jugoslavije. Nema je više. Pre par godina dolazila je Maja Volk, baš smo sedeli ovdje i slušali je. Tako da, ovo su neke zgrade, ovo je neki hotel, znači ovo je između. Tako da, to je to. Evo na kraju da vidite račun, evo ovdje možete vidjeti gdje se nalazi. Za one koji žele da posete, evo $89.98. Ovo je sa uključeno 20% tipa. Evo, znači šta smo imali? Imali smo 2 turske kafe, imali smo jednu Coca-Colu, jednu ćevape na kajmaku i jednu pljeskavicu. Da, što je cena? Ja sam već stigla do auta. Moj muž još prelazi ulicu. On je skroz tamo. Znači, ja naravno, klasično užički prelazim dijagonalno ulice, pretrčavam i tako to, bez dece. Kad sam sa decom, isključivo pratim sve propise, kad sam sama, pretrčavam se živo. Ali moj muž, jedan vrlo kulturan čovjek koji prati sve po PS-u, koji uredno čekao zeleno svetlo sa svim ljudima, koji je sve odradio po propisu, a ja sam naravno stigla ovdje davno, kršeći sva pravila. Ljudi, evo seli smo u kola, krećemo kući, završili smo sa ćevapima u Majamiju i sa turskom kafom. Odlično je bilo, znači ćevapi nikad bolji, znači stvarno su ukusni i vredi otići i svako koji je u blizini Majamija treba da ode u Rakija Lounge jer je fantastično. Što se tiče cene, cena je vrlo solidna, standardno američka cena, niti je preskupo, niti ništa, jednostavno to su te neke američke cene za 2 ljudi, 2 ručka ili 2 večere i po kafa, piće, šta god. Tako da su cene sasvim ok, hrana je sasvim ok i više, znači fantastična. Ja mislim da ovako dobre ćevape sam zadnji put jela kada je, šta mi dođe Nikola? Ovo rođak je Nikola Dever. Kada je moj Dever Nikola pravio ćevape kad je bio rođendan njegovoj ćerci. Stvarno, tad su bili baš dobri ćevapi. I evo sad jedem dobre ćevape. Uvek u Rakija Lounge budu dobri ćevapi. Tako da eto, to su moji utisci. Moji utisci su 10 od 10. Evo da čujemo utiske od Adaša. Pa i moji utisci su da su ćevapi vrlo ukusni, vrlo dobri. Nisu nešto samo suvi, umeju nekada budu suvi, znaš, ljudi prepeknu, ne znaju od ljudi, ali naši spremaju, očigledno. Za Južnu Floridu i Majami odlični. Odlična preporuka, ma i za Srbiju su dobri, za naš kraj. Do Vulovića su najbolji. Ko zna za Vulovića, zna šta sam rekao. To je jedno mjesto gdje moj muž voli da ide na ćevape u Užicu. Naravno, ja tu ne bih išla, ali on tu voli da ide, tako da on tu vodi decu. I kaže, super ćevapi su tamo, tako da ne znam, nisam bila. I evo sada, na primjer, znači 10 od 10. Znači, da ne pričamo dalje, sve je 10 od 10. I ambijent, i ljudi su jako fini koji rade tu, služila nas je jedna jako divna devojka, znači bukvalno 10 od 10. Ćao, vidimo se u novom videu.